Kolega, oduži se ovaj put, probudi me kad stignemo u Šabace. Ma kako spavanje, stigli smo, ajde. Ej. Kad pre, čoveče, ne znaš da postoji kočnica, a? Ma, nego, ne znam, nego sećaš li se gde je Domićeva kuća? Ne znam, ali znam gde je Domićeva kuca, evo ovde. Ćao, Dalmatinac! Šta ćeš ti u Mačvi, što nisi u Dubrovniku, je? Hvala je vesela, na domaćina je, da. Znaš. Evo dokaza da se u Dalmaciji igra fudbal. Mora da je ponikla u Hajduku. Vidi malog, opasan je. E, stvarno je hiperaktivna. E, da li zna da peva, a? Ma sigurno, ovo je muzičarska kuća, odnosno kuca. Kuca, da. E, aj pozovi onu našu pudlu da je da intonaciju. Pudlo, pudlo. Bravo! Ajde, Domiću, reci nam nešto o kući, ovoj kuci. Samantu imam već 4 godine. E, onda sigurno zna da peva i ono. 4 godine, godine duge. Samanta je dobila ime po psu od Barbare Streisand, jer ja nju mnogo volim. Hvala, Barbara, u Samantinu. Samanta je mnogo lepa, mnogo slatka, mnogo dobra, miroljubiva, voli da se liže, voli ljude. I zaista je jedan neverovatan pas. Kad zagusti nije loš ni bajpas. Nego otkud ljubav prema Dalmatincima? Dalmatince ja volim jer kao mali sam gledao film 101 Dalmatinac. Pa ne ostalih 100, gde ih kriješ? Možda ih tek skuplja, znaš. Samanta prošle godine oštenila 14 malih kučića. I to mi je jako drago, bila je jako brižna majka. Eto vidiš, sad ih ima 15. I još samo 86 i san je ostvaren. E, priznaj nam, koga najviše voli? Najviše naklonjena na moje majici, jer je moja majka neguje i mislim da sada trenutno je na prvom mestu Samanti moja majka. Koliko vidimo i obrnuto. A konačan odgovor je? Moj kućni ljubimac je moj pas Samanta. Šta ti je Samanta odjednom, e? E, nećemo ti ništa, e. I mi volimo životinje, i dalmatinke volimo. Ja, kad se setim, šeti po Stradunu. Au, nego Domiću, koje je puno ime i prezime? Samanta Domić. E, sem profila na Facebooku, Samanta će izgleda uskoro dobiti šta ono? Ličnu kartu i pasoš ga. Može. Jeseni, nemoj brate da zameriš meni, nemoj molim te, znaš da volim te. Ima nade za bolje dane, leka ima za stare rane, samo život ne ume da stane, shvati molim te, znaš da volim te. Zašto piješ mili rode, misliš li na sebe? Trošio me život brate, trošit ću i tebe. Zašto piješ, mili rode, misliš li na sebe? Trošio me život, brate, trošit ću tebe. Čaša ne pomaže, odnela je što mi je najdraže, shvati molim te, znaš da volim te. Ne daj brate suza da kane, sutra će lepše jutro da svane, jer samo život ne ume da stane, shvati molim te, znaš da volim te.
Zašto piješ, mili rode, misliš li na sebe? Trošio me život, brate, trošit ću i tebe. Zašto piješ, mili rode, misliš li na sebe? Trošio me život, brate, trošit ću i tebe. Zašto piješ, mili rode, misliš li na sebe? Trošio me život, brate, trošit ću i tebe.